Kao što rekoh, dugo ste, gospodine Gligorov, u proizvodnji alata, dugo ste u metalskoj industriji, maltene ceo svoj vek ste proveli radeći ovaj posao. Pa evo da kažem, u ovoj veoma zahtevnoj branši, veoma zahtevnoj i oštroj utakmici, šta je to što Alaticu Krstić čini konkurentnom na ovom planu proizvodnje rada? Pa svaka konkurencija zahteva i modernizaciju. Da bi pratili kompletno izradu alata i opreme na svetskom tržištu, morali smo da modernizujemo našu proizvodnju, tako što smo kupili i CNC strug, imamo tri CNC glodalice, kupljen je i Sarla kao fabrika koja je bila, da ne kažem, Lolina organizacija i Tigrova, tako da su i one mogle da u tom delu nešto od opreme koristimo i da bi izašli na svetsko tržište. Naravno, inženjerima, ljudima iz vaše branše je poznato šta znači CNC mašina. Tako je. Ja bih vas zamolio da nam pojasnite, verujem da se radi o jako preciznoj mašini koja ostvaruje ne samo preciznost i tačnost u radu, već i uštedu materijala. Mi smo kupili plazmu za sečenje materijala, da autogeno i plazmom sečemo limove kako bi uštedili u materijalu, jer nije samo da uradiš, no treba i da bude jeftino, da bude prihvatljivo za svetsko tržište. Mi radimo i za Nemačku i Holandiju, radimo za Michelina, znači za Tiger Tires, tako da u tom delu moramo da štedimo i na materijalu, jer i materijal skoro da cene uvek se povećavaju i to mora da se prati, da se uštedi na materijalu. Ali pored toga i efikasnost u radu i preciznost je značajna. Mi smo kupili, imamo metar na dva CNC mašinu, to evo u proizvodnji može da se vidi, trenutno sad radimo za nemačko tržište, alat koji je 2400 na 700. To je ipak veličina koja nikako drugojače ne bi mogli da je odradimo kvalitetno bez te opreme. E, upravo sada to omogućava vama da opstanete na tom zahtevnom tržištu, jer veliki deo svojih proizvoda plasirate na zapadno evropsko tržište. Tako. CNC mašine su zahtevaju i stručan kadar. Mi već pokušavamo da u tom delu pratimo. Sigurno da i u buduće mora da se prati kompletno zahtevi, jer samim tim što radiš za zapad, on ti zahteva neke nove zahteve postavlja, što zahteva i kupovinu nove opreme, modernizaciju i praćenje kompletno svetskog tržišta u tom delu. Da li ste okrenuti većim delom gumarskoj industriji ili ne? Sigurno da samim tim što je Michelin u Pirotu, mi smo bili namenjeni da pratimo to tržište, taj razvoj konfekcionirane mašine, sve celokupnu njihovu opremu, jer radimo mašine, trenutno se u Sarlahu već montiraju dve mašine za Francusku, one su završene, elektronika je montirana, probe ovih dana treba se izvrše i da se šalju. Što znači, mi u tom delu, kaže, izrada alata za gumarsku, mi radimo i za traktorske gume, za rumu, znači alate, remontujemo, možemo da uradimo nove alate, tako da u tom delu, to je gumarska industrija, ujedno radimo i alate za druge oblasti, ali većinom je to gumarska industrija, znači oprema i alate za gumarsku industriju. S obzirom da je gumarska industrija, to je poznato u našoj zemlji, u priličnoj krizi, kako se tržište iznalazi? Da li se ipak većim delom zapadu okrećete? Vidi, samim tim što domaće tržište je zaista suženo, mi smo primorani da pratimo i zapadno tržište, u tom delu već sarađujemo sa nekim firmama, tako da to je dobro i uspešno se radi. Imamo zahteve svakodnevno, za ponude, dostavljamo, nekad smo konkurentni, nekad možda i nismo, ali u većinom, evo, zadovoljni su i non stop rokovi održavamo, znači tu nema rokovi, apsolutno je prioritet da mora da se to ostvari u dan kad treba da pređe granicu, kamion mora da ode.
Znači, dakle, nema... osnovna referenca je tačnost, preciznost u radu i poštovanje rokova. Nema drugo. To je to. Koliko radnika u ovom trenutku poštova Alata? Trenutno imamo 20 radnika. Planiramo malo širenje, ne veliko za sad. Priprema se prostor u Sarlahu, da ne bi ovde gradili nove hale, tamo je već taj deo, prostor postoji, već ograđivanje hala je, da ne kažem, završeno. Unutra sređivanje to zahteva i vreme, zahteva i financije, tako da mi obazrivo i pažljivo radimo, ali sigurno da to ćemo da doteramo. Kada već spominjemo Sarlah, da li Alatnica Krstić može da u nekom onom obimu proizvodnje nastavi ono što je nekada radio Sarlah? Da nastavi, ne verujem da može, nemoguće je to, jer menju se i tržišta, menju se i uslovi. Sarlah je nekad proizvodio bušilice, osnovna namena, radio i alate i delove i to za gumarsku industriju, znači jaka fabrika, bila je velika, imalo je u proizvodnji samo negde 270 radnika plus režiju 430-450 radnika, to je ipak dosta upošljenost. Bušilice, tržište je prezasićeno, nema takve potrebe kao što je bilo, tako da sigurno u tom delu neće biti taj razvoj, garantovan. Ali pomalo se širi. I samo da vas pitam na kraju, recimo, fizički obim proizvodnje ovde u Alatnici Krstić na mesečnom nivou, kako bi se mogli da prikažemo? Koliko se radi? Koliko je to proizvodnje? Pa vidite, iz dana u dan mi povećavamo proizvodnje. Gledamo da to bude modernizacijama, nikako upošljavanje novih ljudi. Svi ovi radnici kad radi na jednoj mašini, on prati još dve. Obično je tako. Znači, CNC našteluje, podesi, pusti program, kontroliše i gleda i ujedno radi na sledećoj tamo mašini, isto CNC. Tako da gledamo da to modernizacijom, nikako upošljavanjem ljudi samo da bi postojali kao figure, jer ne može da budeš konkurentan sa cenom. To je to. Hvala. Hvala.